Oglasila se majka udate takmičarke koja se zaljubila u Manuela Marušića. Udata takmičarka Slađana Lazić-Bošković je u Eliti priznala da ju se dopada zgodni cimer iz Hrvatske, Manuel Marušić. Ona je i sama pri ulasku u reality pričala o prevarama u braku, a sada se oglasila njena porodica. Kako navodi Pink RS, njen suprug Milan nije želeo da komentariše Slađinu izjavu, te se ljubazno zahvalio i prekinuo poziv, ali je njena majka bila rečitija. Pa da vam kažem, on je lep dečko, ali smatram da Slađa neće ništa uraditi tamo, tako mi je obećala, ona je u zatvorenom prostoru i ja to razumem. Veliki je emotivac, ali iskreno očekujem da ništa neće napraviti u tom smislu. Gleda je suprug, deca i nadam se da će se dobro ponašati, rekla je ona pa prokomentarisala kakav odnos ima Slađa sa suprugom Milanom. Nemamo nikakav kontakt. Ona kada se njemu vratila posljednji put, ja nisam bila pristalica toga, zato sam se i distancirala skroz. Ja ne mrzim čoveka, on je dobar otac i u tom kontekstu stvarno nema problema, zaključila je Slađina majka. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas zapratite moj kanal.